Pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodi. Danas, kao što i sami vidite, kreće zimska brazdica. Novembar je, vreme je za to. Odradili smo manje više sve poslove koje smo trebali. Toplo je, Oliver je napolju. Još uvek je Olika napolju. Olika napolju. Sad ćemo da uradimo još nešto. Oli, Ničko naš. Da, uključimo. Andro, samo pazi kad gaziš, uključio sam mod za gaženje, okej? Okay? Što? Pa vidjet ćeš kad dođeš na... Samo pa li to utiče na travu? Pa mislim da ne, ne znam, jeboga ti. Čekaj, nisam sejvo. Sejvo. Ovamo idemo. Olika. Mirno banja luku. Drže, šta ti drže? Olika? E. Kak je s to pjesma, Olika? Poslije ću ti reći šta naiđe sada. A znam ja šta je naišlo, Olika. Kak je to pjesma pevaš? Neki rodoljubive, a? O, osrednje. Jel' Olivera? Boj. Slušaš od ljubive pesme? Ma jok. Krajiške neke, ovo? Ovo, no, ovo. Gdje radiš sutra? Ja što? Šta radiš sutra? Pa ne znam, iću jutro. Gdje ideš, je daleko ili blizu kuće? Tu sam, blizu. Kako ovo je plug, kakav je ovo, šta je ovo, bok te? Šta radite sutra? Ovi ću imao kanal neki, vjerojatno. Da kopaš? Pa da, da. Paljamo cijevi neki nešto. Jel to istina da ako tebe u selo kaže kad su našli čizmu, oni misli da je to futrola za budak? Futrola za budak? Da. Ja, znači, jeo. Al' to je istina? Čude, mare, kada je to, je? Ja sam tako čuo. Kaže, kod tebe u selu kad dođe mešalica, vi mi ste stigao bingo. Idete okolo, tražite Suzanu Mančić. Suzanu Mančić? To je istina. Suzanica. Al' ti se sviđala Suzana Mančić kad je bila mlađa? I sad nije. Jel' Oliver? Tebi sad. Meni? Pa, ne, sad tvoj fah. Ma ko će mi kurac tam matura babetina? Pa što hoće? Šarajem s njom. Sad biti ili ne biti? Ništa. Za sada se na travi ne dešava. Ja idem, ja kupim balepa. Ja idem nešto da pojedim. Je. Šta? Ne znam, gladan sam, recimo. Gladan, a gladan si, aha, ja razumem da pojebeš. Ma jok, aj joj, kak' je to? Nevin, radići. Pa Oliver, umrećeš, Nevin, jebote država.
Neće, kada je, ne boj se. Pa kako kada, kad budeš umro? Kada je to umore? Jevati kada, čudimo radi. Aj sad dođem. E? Jevat. Sad će ideš? Ne znam da da im šta ima, uzim, ljeba malo. Da, ljeba. I krem. Namažem nešto kremića nekog, ne sviću. Oh, kremića. Ajde. Aj bok. Prijatno. Dobar tek. Ovo ranje ide perfektno, druže. Dolazim, dolazim sad ja. Raskačem pri kolicu i dolazim. Sada skočim tamo do one njive da pokupim i tamo neke bale, ali to... Nek fermentiraju tamo pored. A da, ja ti kažem. Ovo ću da ostavim na pri kolici. Koji oreš ti? Kuruzište. Aha. Kurušine. To je fenđo, ubi duže. Sila, brate. Dobar, dobar taj fenđo. Perfekt. Još ove valjice rade. Dođu ja ti pomoć. Ajde, kad moraš ti, ajde. Evo, evo, teram pale i dolazim. Čekaj da vidim samo. Da, tačno ga nema na ovom fenči. Nema, nema. Ne valja. Mene radi. Ne znam zašto tebe neće. A ti radi kod mene? Ne. To ti kažem. Ali ja sam skinuo sa njihovog sajta, ono, IC. A to je... Aha! Oni imaju svoje IC. Pa nemaju, nego taj koji su preporučili. Pa dobro, možemo to dubaci. Da li je to njihovo, šta je? Ja ne znam. To nek radi. Na BG ja više nećemo dolazit se, to li ću kapio. Da me neko ne uđe. Sipem gorivo i dolazim. Ako mi je gorivo imam u kući. Naruči posti sternu jebi ga. 7710 litara, ne treba mi. Evo ima ko kućiš. 10.000 litara je. Vraćemo ovde do godine, a? Povedet ćemo. Šta nam bude dolazilo vremenom pa ćemo da krljamo, šta da radimo. Imaš li neku ideju? Pa ovde baš i nemamo, ono. Kuruz je bio, znači tamo mora suncokret. Ićemo. Možemo i tu suncokret. Da.
Dva suncokreta, koga jebe? Nemamo toliko njive, brate. Mislim, možda leasingujemo njive, to je okej, ali... Pa može, vidjet ćemo. Vidjet ćemo na kraju sezone u februaru šta prodamo ovoga što imamo, pa... Koliko smo para zaradili, koliko ćemo da uzemo... Da li ćemo vratimo kredita, šta ćemo, znaš? Dobro, jer su ovi što su posejana, razumeš, nije to... Bože, pšenica i ječem su posejane, znači ostaje nam ova desno. Tu ćemo neke ovat, ovde isto može nešto... Ne. Ču da vidimo. Kanola. Znači, treba nam još to... Možeš tu, s te strane. Ne tu, iza. Ovo je manji deo. Pa ovaj vamo. Ne, kontra tebe. Jer ja idem ka tebi. Znači, izmi GPS ti je 3,5 metra. Podešen je u... Mili se uklapa koliko se. Dobro. Koliko je precizan. Tu. O, gde ode? Ne, pa di ćeš? Pa zavde da počne od početka. Ovde gde sam ja. Što? Gde sam ja? Pa ideš od mene ka tamo, razumeš? Gde je zbog valjka. Aha. Znači od mene ovde hvataj. I ideš odavde ka tamo zbog valjka. Da uklapaš. Yes. Da, to je to. Eto. Sad i treba na dole da idemo ovako. Vidi samo, uzmi ono plug, ali nemoj da ga čuvaš da mi ne okrene GPS, znaš. Neću. Da, narode, zaboravio sam vam reći plug, piše plug. Sad, plug. Zaboravio sam vam reći, kupujemo novi traktor, to jest treba da stigne. 61,55, plaćen je, čekamo dostavu. On će biti... Veš meni, on ide po sred ovoga. Ovako mi ide. Ide i treba tako da ide. Zbog valjka. Mislim, meni se uklapa savršeno, ne znam šta je. Mislim da i treba tako da ide. Eto. E, to je to. Sad ćeš ti tu da... Dvanest idem, to je to. To je to. Kad ga prevrnem dole, će on sam okrene offset, hoće? Treba da okrene, mislim da offset ne okreće uopšte jer ideš jednom istom stranom, znaš? Ne kružiš. Ne bi trebalo da okrene ništa, znaš? Kažem ti, proveri samo Dobro, sad ću da vidim. Ja mogu ti kažem kako treba. Evo sad ću ti reći po pravilu kako bi trebalo. Sad ću da vidim kad zelena, ga okrenem. Zelena linija treba da bude ka brazdi. Dobro, sad ću da vidim kad ga prevrnem dole. Eto, to. Sa desne strane treba da bude. Ako nije, okreni, ali nemoj da sevaš, znaš? No, naravno. Prevrnuo mi je sam, to je to. Je li linija kao unutra? Zelena, kad upališ, je li levo ili desno? Desno. Onda ne valja. Pa probaj, ajde. Ako ti se uklapa, tere tako. Jer ti isti kao i moj, razumeš? Meni se sa tom linijom koja je desno uklapa savršeno. Znači ti bi trebao da samo liniju prebaćiš levo, to je to. Sad ću čekaj. Offset liniju. To je to. Jesi prevacio? Da. To je to. Sad treba se uklopi u mikromilimetar treba da uđe. O, meni preskače. Kako? Vidiš. A je vrati onda liniju? Možda ti preskače zbog te linije, znaš? Jer ti je linija bila prvo na levo, znaš? To je taman ta razlika. Pa dobro. Radi ti onda sa linijom vamo, ako kupi sve, znaš, ne bi. Šta je bravo, kakava sirena, druže? Kakva sirena? Čuje se neka sirena, brate, ovde dole. Nešto, jel preskače, ne? Ne. A
Ovdje se pričuje neka sirena, druže. A vatrogasna stanica je tu, ma idi u pičku, materi. A, ne. Videra svetla. Ne preskače. Vidim, vidim. Žuta ko đavo. Ne preskače sad. To je to. Treba da ubacimo blato. Ma još, šta će nam. I treba da ubacimo na real dirt. Da se zaglavljujemo ovde, ko onda kad ste vadili repu? Ma jo, pa beš, to je glupost. I ne radi lepo, prska iza traktora ko fontana, jebote, beš. Ko Oliverova fontanica, a? E bar dobar mod, pa ja idem neko beš, bre. A dobro, oni ne mogu bolje to da uradi trenutno. Ispade ko da traktor ide 500, jebote. Baca iza, sad čuje Bože ružno. Mogu da smanje malo to, znaš. Biće update mape, da znaš. Hoću Davidu kažem da prebaci one šedere da vuče iz igre, znaš. Da bi ja mogao da koristim svoje šedere, a ti svoje, znaš. Ako nemaš ništa protiv. Ma nemam pojma. Da on... Ja neću ove klasične, nego hoću moje. A dobro. I šta kažeš? Olivere? Gdje? Halo? Halo? Alo? O, Jesse Andro! Ko je? Jesse, ja sam. Ko si ti? Ja, Oliver. Gdje si, Olivere, kućo? Bez kuće. Šta radiš oko moje? Evo, tražim turu. S vremenom. Neka. Je li vatromet kod mene? Ovdje zove dronkovi kronice. Idi kod Bišovca na Instagram. Druže, ovo ako ne košta brat brato, odnosno... Ne mogu sad, druže, ore mi jebote država. Druže, GL63S AMG Edition. Ba da. To ako ne košta jedno 200.000, ja ne znam stvarno, a? O košta, sigurno. Pa ta ima sve, brate. Ma da, sigurno. On ima, čekaj, on ima isto jastuka vazdušnjih ko ja ili on ima onih 9? Ja mislim da on ima 9. Brate, on je onda udobniji od mog 80.000 puta, brate. Vidi kakav auto, druži. Pogled sedišta, vrati. AMG 55 na volanu piše. Pa da. Au, vrati. Ali to je od 55 primjeraka na svetu. To košta ko otrov, vrati. Ali ja mislim da to vredi ti para, znaš. Iskreno. Kako ne si, bre, lud. Pogledaj kakav auto, druži. Dobro mi nije, brate. Ovaj duks što nosi, on mi morao da nabavimo. Jebo duks, vidi felne kakve ima, pogledaj svetla kakve ima. E, te felne. Pa felne, to su one felne što sam ti ja rekao da uzmeš. Te crne, tu nema greške, druže. Pa to ono što sam ti ja rekao da uzmeš. To 23-ke, majke ti. Da. Ne znam, jesu? Pa mora biti. I taj košta, vjerojatno, ko sam đavo, druže. Da, ko pa, jebi ga 55 komanda na svetu, jebote, si ti poludio, šta je s tobom? Ujebem ti sunce. Da, on... Ništa, moramo da ubacimo i te njihovice, znaš. Pa da. Jebi ga, što mi nisi rekao za to? Pa otkud sam znao, druže? Pa kako nisi znao, druže? Sva ti misliš one da stvari ubacio, ko Olivera. Pa od Olivera sam naučio, šta ću. Olivere! Olivere! Jebemo i te krvu u pičku!
Olivere! Otišao, rekti. Otišao, rekti. E, radi mi slušalica, jebem ti. Slušam. A, moram, duže. E, sad kad budeš išao, kupi. Nema čuo? Tamo, nema tamo to. I nema. Ne, nemaju, nemaju ni Sennheiser. Što moraš ti? Moram, moram, ove su najbolji. Ne lupaj. Ne, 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 nema. Red Dragon uzmeš. Da, da. Se ja Oliver nosim to, te... Andra. Uzmeš, druže. Uzmeš slušalice kao što imam ja. Evo, 2 godine mrdnule nisu. Ej, ovo je moje 3-4, nego eto u pizdu materinu. Ovo je moje druže, evo i... Koliko im ima već. Dobro, ja sam moje platio, sjećaš se? U ono vrijeme sam ih platio, boga mi 9000. A, da, zaboravio sam to reći danas. Na sve ono para što uložiš, još 20 evra da spremiš, to sam ti rekao, jel? Da. Preko toga. 10 za Windows i 10 za Note 32, okej? Okay? Da. Godišnja licenca ti je 10 evra, Windows isto 10 evra i nema virusa, Windows, Windows mi ne treba. Kako? Pa imaš ti aktivator. Ne, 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 ja sam kupio isto. Namjerno sam kupio ciljano, razlika je druže nebo i zemlje, znaš. Tako da, kupit ćemo. Ako nešto ja ću ti kupit, čas ću da ja. Ma zajeban sam, ovo ću kre. Sam ja Oliver, druže. Pa nisi. Olivere! Je. Jesi uzao turu? Evo idem tovari. Opa, gde tovariš? Innsbruck. Innsbruck? Danas sam sa Androm vozio u... Ovo je jebem ti. A si ja lebac ti jebem u piču. Danas sam se vozio Andro. User was kicked out of your channel. User was moved to your channel. Halo? Što me kika, druž? Halo? Šta je ovo sad? Joj, čujte pjesmu. A ja se oskitelja. Halo? Evo koji džavo je BMT državu. User disconnected from your channel. Te rano je još za kikovanje. Treba si ga pustiti da krene malo. User joined your channel. Halo? Se čujemo? O, ta, si mi rekao, ne, se, o, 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 e, halo, vi, e, e. Počeš, halo? Al. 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 Sad ti, ne, ne, ovo jeb, opet jebem te držao pičku i... User disconnected from your channel. User joined your channel. Halo? Se čujemo? Halo? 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 User disconnected from your channel. User joined your channel. Hello. Hello. Al. Oliver. E, se čujemo? Oliver. Oliver. E.
Čujemo? Oli... Tako oči ovo jebem ti. A ja gasim, palim mikrofon, znaš. Al pričam konstantno. To je ovo jebe. Halo? Druž... ...daš... ...že preki... Jel se čujemo sad? Preki... ...i da... Pa ja ne znam šta je ovo... ...i TeamSpeak druže, jebem ti... ...tim svako večer me nervira, man, neću im dole. User disconnected from your channel. Svako večer me nervira, kaže. A sad kad dođe, sad ga čujemo. Da, da. Pa da vidimo. Jesmo ruke kolo... Halo? Halo? Jel se čujemo? E, ču, gdje si? Sad. Pa, e, nestade ti, ti reče vozio si se negdje i nestade. Ma jebom, ja materi ti sviku. U čemu si se vozio, šta reče? Danas u... Osmica R, brate. John Deere? Ma, Golf 3. Ma kak' je to? Au, ali ide, Andr. Jebate krv. Ta će da ide, moj. Da ruž, još neka edition verzija 333 konja. Druž. Znaš šta je ono? Bože, sač. Kanturina. Jesu on kanta i to, ali druže što ide auto. Brate, krv. Ništa to, Oliver, ne priznajem. Ništa. Ne, 900 km na satu, novo. Ko se vozio? Drugar ovaj jedan radi u Volkswagen servisu, doterovi. A šta vozi Aleksandra? Mečku, ja mislim. Nemela. Opa. Vidi ovoga je. Emela vozi. A, bijeli. Bijeli Emel. Normalno, zna riba šta valja. Ima BMW-a nekog isto. A pametna devojka kupila mečku. I to džipa. Se popiša po Oliveru. Ti skvirtuje Olivere po tebi. Znaš, Olivere, ti šta je skvirt? Skvirt? Skvirt. Skvirt? Da. Šta će to? To je ono kad ribicu dole dilaš, znaš, kad dilaš nektarinu i ono poprska te. Si probao to nekad? Diraš nektarina? Da. Vidi više. Na vrhu nektarine gore ima jedno kliče i ti trndaš onako prstom i samo iz nje puf! Pijem što čude. Ko iz jezera. Pijem! Si probao nekad? Yes. Ih. Ti? Ali mora da, ko kako nisam, ali mora da paziš. Određene žene se foliraju po uvati pa se popiša po tebi. Da. Smrdi mokraća užegna na tebi, bož sad čuje. Mene zajebala jedna. Nemoj pričaj. U, popišala mi se po majici, jebe mi mater, smrdi kukjer. Šta će radio ti? Pa, diro je, ali ona izgleda nije se dovoljno uzbudila. Pa ne, posle. Posle ništa, otišao kući, ali smrdelo usput. Pa će rekao šta sam spod? Pa nisam više nikad ni vidio. To neka kamenjarka. A nije Olivera kamenjarka, devojka jebote država. Ja to Olivera rešim kratko, ja pitam pre. Hoćeš neće? Danas sam teo jednu, a Marković mi nije dao. Druže. Neka druže, znaš kakva je konobarica? On nije dao. Oliver. Zato što treba dođem u tu kafanu i sljedeći vikend. I svaki sljedeći. Ali ako on zabrlja, druže, meni su vrata tamo zatvorena. Oliver, znaš kakva konobarica. Olivere. Možda radi u Simpu da testira krevete. Ijoj, da sam skakio. Sada da skači. Pa, šta misliš koliko ima godina? Ona? Da. Pa mlađa od mene jedno 5-6 godina. Ijebote, država. Ali joj viri ona stvar iz učiva. Aj, joj, miški. Perverzna, bezobrazna, ničo. Znaš ti šta je? A što, to nije se uz. Pa ni, sljedeći put će, ne bojte se. Ima kafana, ajde ba. Ba, to ti kažem, ako budem slušao Markovića, ostaću suma kurca.
Pa nećeš vade ko Oliver da pogledamo. Ne treba njega slušati, znaš? Dok ne si stiga? Dobro, imaš ti. Evo. Ide dobro, brate. Ide onako, lagano. Što ne bi išao, brate? Traktori rade bez opterećenja. Da, ovo su plugovi baš cool za njih, onako. Lepi plugovi, hladni traktor. Tražite lek za mene. Da, i zajebo se mi za taj IC, druže, hoću da... Ne može tako, brate. Gde je taj IC? Gde si taj naš? Ne znam. Moram da vidim ja u modovima koji ja imam, pa taj da ubaciš i ti. Pa da, ali mora da ubacimo oba izgleda, a? Pa oba. Ako imaju dva. Pa normalno. Čekaj, idem da vidim odmah. Los. Nemoj odmah sad, čekaj da završiš ovo, jebem u državu. Ne, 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 preko telefona. A ću mi to da vidim. I C. Nema ti još nikad od njega čovjek. Fan pack by Rappi Gaming. Rappi Gaming, to to to. Jeste. Halo? A, druže, automatic bale vehicle control add-on pro seed simplice. Sa GitHuba ovaj, brate. Pa a, brate, to nisu isti ceovi. Pa nema veze, ubaciš i njega. A, ubaću, brate, jo, hoću da dignem ovo napred da izađe ona. Da, da, digne prozor napred. Da, da, da gledam malo, znaš. Pa koliko je stepeni? 17, pa možeš. Pa malo. Olivere! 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 Reci bre. Olivere. Zašto su mi života... Olivere! E! E me čuješ, halo? Čujem te. Ja tebe ne čujem, druže, halo? Što je nisu? Olivere! Me čuješ sad? Ne čuje se, Oliver, bre. Da se deraš nije tu otišao negde. Evo me bre, nisam ošao, niđemo. Halo? Halo? Me čuješ? Halo? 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 Prekine večeš, halo, nije tu otišao. Ako me čuješ, ajmo na face, halo? Dođi na face, halo? Ajde, ajde na face, ajde. Halo? Halo, halo? Oliver, jebem ti krv u pičku! Jebem ti krv u mene, bre! Joj, šta se, ako... Pa čujem te, druže. Uff. Ne čuješ sad, ej? Alo? Alo? Ne čuješ? Alo, radići... Ajde na face, jebote država i TeamSpeak. Pa druže. Oj, majko. Da pređemo na Skype. Žao, pičko idem. User disconnected from your channel. Pa deo te! User joined your channel. Halo? Pa deo te! Pa jebo te, držao. Mene? Ovaj, druže, TeamSpeak. A što mene, druže? Šta je s tobom? Jesi ti poludio? Oh. Ja pričam svoje vrijeme, druže, ti vičeš, tamo nešto ne čuješ ništa, šta je? Pa, nisam te čuo, ali odi. Pazi ovo, iskoči mi na Instagramu Ans Travel Service. Slika, hotel i gore piše Zadar. I evo, sad ću upravo da prijavim ovaj profil i da ga blokiram. Evo, evo ovog momenta. A to su, to je Oliverova vila, druže, šta je tebi bre? Ćao, blokirani su, od danas su blokirani i prijavljeni. Ja da trpim to neću. Nemam tolerancije ni malo. Oli! Nemo opet je otišao negdje, jebem ti državu čovjeka. Vider Andrije što otvara panoramu. Svijedo Olivere. Ova panorama je zakon.
Pa ovakav mi imamo u igre, znaš, sa istom ovom nalepnicu. Pa kite nalepnic, kite uvoznik za John Deere, dobre. Idi u kurac. Kupio Mile John Deere, pametan. I rekao je da će ga kupit kad tad. Is, pa kite uvoznik za John Deere, to je Dino radio što mi dodali, dodo onaj Marijan. Kite nalepnicu, znaš. Identičan imamo mi u igri. Olivere? Olivere? I? Radići? Gdje je ova vlažna pizza, Oliver? Ja vam, Jesse. Jesse, prije. Olivere? Molim bre, drugo. A što on tebe zove vlažna pizza? Jesi ti vlažna pizza? Nisam. Nego? Ja šta je nego vlažna pizdurina? Olivere? Ja, Andrić. Ha? Ja. Ne. Nego Pera Puškar iz male krsne, brate. Ne, nemojte, ljudi, molim vas. Nemojte zbog mene, ej, halo. Oliver Batonga. Sa kitom do poda. On. Bacam ribu. Kakav kita do poda? Kite nalepnica mu do poda. Alo? Otišao negdje, nije tu. Ja izašao iz špica. Jesi li? Završio ćošak? Da. Izađi skroz, to. Preklopi ga skroz, da ti ne ostaje taj valjak uopšte. Ali ostaje, što ti ostaje valjak? Gdje ostaje? Pa cijelom dužinom ti ostao tu, vidiš li? Nije. Pored tebe, paralelno s tobom? Pa to je trago točka. A, dobro, prosti. Jer meni su ti tragovi uključeni, a vidiš da ovo ima trago točka. I onda stoji neko vrijeme pa nestane, znaš? Eto narode, idemo još do gore i tu ćemo završiti ovaj naš klip. Lepo smo ga razvukli, lepo to sve traje. U narednoj epizodi nastavljamo oranje. Pa ćemo ujutru, vjerojatno do jutra, onda ćemo ujutru da idemo prvo da životinje završimo, pa nastavljamo dalje sa redovnim poslovima. Da, kao što sam i rekao. Što se ovog klipa tiče, vidjet ćemo, to ćemo sad napraviti. Mislim da ćete imati klip za klipom, pošto je oranje u pitanju, da ne čekate dva dana na epizodu, ali to ćemo već vidjeti. O tom potom. I moramo da završimo ovo, da poremo, da uzoremo, da sve sredimo i onda smo, što se mene tiče, mogli i godinu da zatvorimo. Para ima, koliko ima, bit će. I to je otprilike to. Imaćemo neke zimske poslove, malo da se... Konj trenira po zimi, malo se čisti snijega, malo će imati prodaja nekih zanimljivih stvarčica koje će biti na ceni, riba nam se suši, pokušat ću ja da za ovo vrijeme zimi, pošto nema posla, da se malo još upeca ribe. Iskreno nisam testirao da li će jezero se zaledi, ne znam. Pogrešno si plugo krenuo, da znaš samo. Jer jesam? Jel ideš ka meni ili ideš od mene? Idem dole nizbrdo. Ne, ili ideš prema meni u oranju ili ideš prema špicu? Pa, hoću da idem vamo na desnu stranu moju ka špicu. E, onda si okrenuo pogrešno. Sad kad se okreneš, nemoj da okrećeš plug, samo ga vrati. Tako isto, se samo okreni i to je to. Eto narode, to je to. Ja vas pozdravljam i vidimo se u novom klipu. Veliki pozdrav svima.